Tražimo da se skupština izjasni, nastavlja na misli. Molim da se potpiše većina i ako hoće neko od ovih medija da snime, mladi ljudi su svi korumpirani, slično da se snime, tačno da je većina postoji. Šta ste rekli, kakvi su mediji? Pa, rekao sam da su mediji većinom korumpirani. A većinu, a ne malo pre ste rekli da su svi? Nije, a? Većinom. Okej, ništa. Da su većinom mediji korumpirani. A većinom, dobro. Nije prekino, nije rečerastveno doba. A tako se dešava, neće više biti takvi šefovi.